Na našem lepom plavom Dunavu sa puno radosti treniraju dečica iz veslačko-kajakaškog kluba Banovci. Njima je sezona počela u maju i uprkos promenljivom vremenu i neodržavanju treninga neki period, uspeli su da se spreme za neka takmičenja pa i osvoje medalju. Na kom si takmičenju bio ove godine? Bačka Palanka, drugo mesto. Jel ti bilo teško? Pa, to je meni ko na 10 metara, znači, lagno. A koja je to bila kategorija? Pa, to je bila kategorija 500 na 500 metara. Ja sam bio u dvojcu sa Nikolajem i osvojili smo srebrnu medalju. Kako vam je bilo? Ispričaj mi malo. Pa, nije bilo lako jer je bila počela posle trke kiša. Njega imao je povredu ruke, Nikolaj. Nije bilo lako, ali smo uspeli. Da, ali ipak ste osvojili srebrnu medalju. Da, nekako smo izgurali, eto. Kad dođeš na trening, šta prvo uradiš? Prvo, danas ima čance, pa... I šta onda radite? Pa, važimo ih. Jel se plašiš? Ne. Kad je duboka voda, ne plašiš se? Ne. A kad si naučila da plivaš? Jel znaš da plivaš? Prošle godine, samo kad juče sam zaboravila, pa me mama učila, sad znam. Bravo! Mali banovački kajakaši su do sada bili na prvenstvu Vojvodine i prvenstvu Srbije, a trener Zoran Ašćerić se trudi da ih, pored veslanja, nauči i druge bitne stvari. Da čuvamo i poštujemo ovo što imamo. Znači, mi kad dođemo ovdje na Dunav, sad... Pošto snimanje, obično pređemo plažu, da li ima koje staklo, da li nema, da li nas seče, pošto je ovo još uvijek divlja plaža. Šta im kažete za Dunav? A za Dunav? Pa ovo je Bogom dato ova reka nama. Kroz centar Banovaca prolazi, da uživaju, da ga čuvaju, da ga oni poštuju. Jer protiv Dunava, najmoćnije reke u Evropi, nema šale. Ovaj klub trenutno u starijoj i mlađoj grupi broji blizu 100 članova. Najvažnije takmičenje koje sledi jeste državno prvenstvo u Višnjićevu 8. jula, gde očekuju zlato, ali i da ih ovog leta posluži vreme.